Ja se zovem Ljubiša Đorić, po profesiji profesor razredne nastave. Ja sam Ivan Jovanović, profesor informatike u gimnaziji. Naša ekipa se zove profesorska po zanimanju i po našoj struci. Dugo se bavimo proizvodnjom pelene kobasice, ali od 2015. smo rešili da se prikažemo narodu kroz manifestaciju Pirotska peglana kobasica. Redovni smo učesnici, nismo do sada osvajali medalje, bili smo aktivni takmičari, što se može videti po zadovoljstvu naših kupaca, prijatelja i drugara. Sastav mesa naše peglane kobasice je 50% goveđeg i 50% kozjeg mesa. Mislimo da je taj sastav najbolji. Od začina koristi se prirodni začini, so, biber, beli luk, aleva, paprika i ljuta paprika. Suši se na prirodnom vazduhu, na potkrovlju. Pegla se redovno da bi se izvukao vazduh i vlaga iz kobasice. I naravno, moram da naglasim, pošto se greši po tom pitanju, peglana kobasica se ljušti i seče se tanko, pošto naši prijatelji u Beogradu i dalje greše prilikom korišćenja i konzumiranja naše peglane kobasice. Sve je stvar ukusa. Nekima će se možda dopasti, nekima možda neće, ali zato svaki od proizvođača pirotske peglane kobasice ima neki mali, uži krug ljudi, neko malo mini tržište, tako da za sve nas ima mesta.